ne mora to svaki put, ja sam ne mora svaki put. Vi red, vi pokažete kad hoćete, pa ćete. Baš. Dobro. To je ovo. Aj se. Nisam znao kako se to zove. Pa ćeš ti. Šta hoćeš? Samo malo, molim vas. Pošto je 10 sati, ja bih vas zamolila da zauzmete svoja mesta. Poštovani odbornici, na osnovu člana 50 Poslovnika Skupštine grada Valjeva otvaram 19. sednicu Skupštine grada Valjeva. Molim vas da isključite svoje mobilne telefone i pozivam sekretara da utvrdimo kvorum. Doktor Zoran Živković odsutan, Živadin Ninković je tu, Marina Andrić prisutna, Aleksandar Vučićević je prisutan, Milorad Ilić je nije, Jovan Lukić je tu, Dragić Rakić je tu, Žarko Vasiljević je tu, Olga Jukić je tu, Mila Grujičić je tu, Trajko Krstić je prisutan, dr. Dobroje Grujičić je tu, dr. Mihajlo Jokić je tu, dr. Zorica Jocić nije, dr. Milan Marković je prisutan, Ljena Reljić odsutna, dr. Snežana Rakić tu, Slavica Pantović-Supać je tu, Slavica Petrović je, što je Slavica, odsutna, ovo? Dr. Aleksandra Milutinović je odsutna, Miloš Stefanović je tu, Sreten Lazarević je tu, Zoran Jaković je tu, Radiša Lazić je, Radiša prisutan nije, Milka Erić-Vasiljević je tu. Milovan Marković odsutan.
Aleksandar Jovanović je tu. Aleksandar Ranković je tu. Slobodan Pavlović je tu. Maja Radivojević je tu. Dr. Slobodan Gvozdenić je tu. Tako. Jasmina Belhiri je tu. Slavica Mrkić je tu. Ljubomir Bradić je tu. Vladan Tomašević je tu. Dobro. Rada Jovanović je tu. Željko Nikolić je tu. Zoran Đurić je tu. Lazar Andrić tu je. Vojkan Obućina prisutan. Nataša Petrović je prisutna. Dragan Mojsilović je tu. Radmila Novaković je tu. Tako jeste. Dragan Vuković tu je. Aleksandar Ćebić je tu. Zoran Matić je tu. Gordana Spasović je tu. Gordan Milosavić je tu. Ivana Jolović je tu. Nikola Žugić tu je. Samo da prebrojimo. Znači nije prisutan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači od 10 odbornika. Znači. Prisutan je 41 odbornik. U skladu sa članom 59 stav 1 poslovnika obaveštavam vas da ovoj sednici prisustvuje 41 od 51 odbornika i da saglasno članu 59 poslovnika Skupština grada Valjeva može punovažno da radi i da odlučuje. Izostanak sa sednice prijavili su Ljiljana Reljić i Zoran Živković, ti odbornici. Sednici pored odbornika prisustvuju zamenik gradonačelnika Žarko Kovač, pomoćnici gradonačelnika Svetlana Janković-Beljanski i Dragoljub Krstić, članovi gradskog veća, načelnici gradskih uprava, načelnici odeljenja gradskih uprava, direktori javnih preduzeća i ustanova i predstavnici medija. Zahtev za prisustvo na sednici odobren je Udruženju građana Dosta Bre, Udruženju prijatelji Rebelja, Organizaciji potrošača Valjeva i Savezu invalida rada. Takođe, zahtev za obraćanje na sednici Skupštine uputila su Udruženja prijatelji Rebelja, Organizacija potrošača Valjeva i Savez invalida rada. Izjašnjavaćemo se pojedinačno o svakom od ovih zahteva. Ko je za to da se odbornicima obrati predstavnik Udruženja prijatelji Rebelja Đorđe Aleksić? Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 42 glasa za prihvatila da se odbornicima obrati gospodin Đorđe Aleksić, predsednik Udruženja prijatelji Rebelja. Ko je za to da se odbornicima obrati predstavnik Saveza invalida rada, Dragan Tadić? Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 42 glasa za prihvatila da se odbornicima obrati predsednik Udruženja Saveza invalida rada, gospodin Dragan Tadić. Ko je za to da se odbornicima obrati predstavnik Organizacije potrošača Valjeva, Slobodan Petronić? Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 44 glasa za prihvatila da se odbornicima obrati gospodin Slobodan Petrović, predsednik Saveza potrošača Valjeva. Pored ovoga, Organizacija potrošača Valjeva je u svom dopisu Skupštini
zatražila da uzme učešće u tačkama dnevnog reda koje se odnose na pitanja u njihovoj nadležnosti. Ja ću da vas obavestim da je zajednički stav svih šefova odborničkih grupa bio da se predstavnicima udruženja dozvoli obraćanje na Skupštini, ali da im se ne dozvoli da oni aktivno učestvuju u radu Skupštine po tačkama dnevnog reda. U svakom slučaju, drugi deo stava predsednika šefova odborničkih grupa je bio da se Skupština izjasni o tome na koji način će se postupati. Znači, ko je za to da se organizacija potrošača Valjeva da može da učestvuje aktivno u radu Skupštine po tačkama dnevnog reda koje su u njihovoj nadležnosti? Ima li neko protiv? Nismo izglasali. Konstatujem da će Udruženje potrošača Valjeva, znači njihov predstavnik će prisustvovati Skupštini, moći će da se obrati Skupštini, ali neće aktivno učestvovati u radu Skupštine po tačkama dnevnog reda. Obaveštavam vas takođe da je dostavljeno ovlašćenje vršioca dužnosti direktora predškolske ustanove Milica Nožica Zlatomira Markovića, da na ovoj sednici ustanovu zastupa gospodin Milan Gajić, predsednik privremenog upravnog odbora obdaništa, kada na dnevnom redu bude tačka koja se odnosi na statut predškolske ustanove. Na osnovu člana 60 Poslovnika Skupštine grada Valjeva potrebno je da pre prelaska na dnevni red usvojimo zapisnik sa prethodne sednice. Svim odbornicima je dostavljen zapisnik, a predsednicima odborničkih grupa i stenogram sa 18. sednice Skupštine grada koja je održana 20. maja 2014. godine. Da li ima primedaba na navedeni zapisnik? Ako nema, molim da se izjasnimo. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 18. sednice Skupštine grada Valjeva? Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština sa 29 glasova za, bez protiv i uzdržanih, usvojila zapisnik sa 18. sednice. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Uz poziv za današnju sednicu dobili ste predlog dnevnog reda. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Gospodin Ljubomir Bradić, po poslovniku. Poštovani građani, poštovane odbornice i odbornici, poštovano predsedništvo, mi znamo da se u subotu organizuje humanitarni koncert u gradu Valjevu, organizuju ga Neverne bebe i ostali muzičari i umetnici i smatram da i ova Skupština treba da učestvuje u tome i da pomogne gospodinu Milanu Đurđeviću iz Nevernih beba da taj humanitarni koncert uspe za ugroženo stanovništvo građana grada Valjeva. Ja imam predlog da se mi odreknemo dela dnevnice od 500 dinara za kupovinu karte za taj humanitarni koncert od današnjeg zasedanja Skupštine grada Valjeva. I ujedno bih pozvao sve građane grada Valjeva da se odazovu tom humanitarnom koncertu, jer to je jedini trenutno mogući način kako da pomognemo našim građanima koji su ugroženi, a ujedno i oni koji nisu možda zainteresovani ili koji ne mogu da izdrže pritisak gužve, da dođu i da kupe kartu, pa nek sede kući ili nek slušaju ispred doma JNA. Toliko imam da kažem. Hvala puno. S
samo vas molim, da li je ovo dopuna dnevnog reda? Da li ste tako to formulisali? Skupština je izjasni, je li tako? Čuli ste predlog? Odbornik Slobodan Kozenović. Ja bih isto stavio predlog za glasanje da svi zaposleni u ovoj zgradi, izabrana, postavljena lica, direktori javnih preduzeća, načelnici službi, šefovi uprava, isto tako pomognu ovaj humanitarni koncert sa po 500 dinara. Molio bih da se u paketu izjašnjamo o tome. Gospodin Mihajlo Jokić. Po poslovniku, ja prošli put nisam htio da intervenišem, ovoga puta moram. Znači, ne možemo mi da donesemo odluku da se odbornicima, da se službenicima uskrati dnevnica ili da se odbije određena suma novca. To je stvar svakog pojedinca. Yes. Znači, takve glasanje dolazi u obzir. Ja mogu u ime odborničke grupe Srpske napredne stranke da kažem da ćemo svi mi, pošto imam njihovo ovlašćenje, tako dalje, znači oni će pojedinačno dati saglasnost da im se odbije. Ali glasati u globalu za sve, to je suprotno zakonu. Hvala. Ja se zahvaljujem gospodinu Mihajlu Jokiću, zbog toga sam se i konsultovala sa sekretarom Skupštine. Smatram da je nešto što je humanitarna potreba, da je to diskreciono pravo svakog čoveka i da se na to ne može uticati. Predlog je u svakom slučaju konstruktivan i ja ću konstatovati da je odbornicima predloženo da postupe na taj način. Kako će oni postupiti? Izvolite. Poštovani građani, odbornici i odbornice, poštovano predsedništvo, gospodine Jokiću, ja to nisam pročitao nigde. Ova skupština može da donese da je sutra nova godina u gradu Valjevu. Jer smo glasali prošli put da se odreknemo dnevnice. Gospodine Krstiću, smirite se malo, nemojte polako. Dobro, nemojte da se nervirate, polako, tu smo da raspravimo stvari, mi imamo dobru nameru. Skupština može da donese odluku i smatram da će se svi izjasniti da se stavite vi na glasanje, pa ćemo mi da vidimo i predlog doktora Slobodana Gvozdinovića i moj, saglasan sam da zajedno idu u paketu. Znači, saglasan sam. Vi stavite na glasanje, pa ćemo da vidimo šta će odbornici da se izjasni. To nikakav nije prekršaj. Nigde dajte mi koji član zakona i poslovnika. Može u formi preporuke, Bradiće, preporuke, da to ne bude... Nemojte vi preporuku, mi smo se prošli put odrekli dnevnice i 1000 puta se ova skupština... Zamislite ovo, sad meni ovde pričaju bajke da to nije u skladu sa zakonom, a narodni poslanici koji vode ovu državu, gospodine Gvozdenoviću, da li sam u pravu, su se odrekli svojih dnevnica, jel tako? Paušala. I sad vi meni pričate ovde da to nije u skladu sa zakonom. A ljudi koji su iznad nas, koji vode ovu državu, se odrekli, znači paušala, i to je u skladu sa zakonom, a mi, lokalni odbornici, ne možemo da se odreknemo 500 dinara, jer to nije u skladu sa zakonom. Stavite vi na glasanje, pa ćete da vidite da je jednoglasno. E, toliko imam da kažem. Mi možemo... Ono što sam ja definitivno sigurna, mi možemo odlučiti, mi odbornici Skupštine grada Valjeva, da li ćemo dati po 500 dinara od svake dnevnice za humanitarni koncert od svake od naših dnevnica. Odnosi se na odbornika ponaosob, a ne na svaku sednicu Skupštine. Znači, odnosi se na današnju sednicu i na svakog odbornika ponaosob. Ne možemo propisivati
direktorima javnih preduzeća i bilo kome na koji način će ispoljavati svoje humanitarne porive, ukoliko ih imaju, a imaju ih sigurno. Prema tome, stavljam predlog na glasanje. Ko je za to da se od današnje dnevnice odbornici odreknu 500 dinara na ime humanitarnog koncerta Nevernih beba? Konstatujem da je, da li ima neko protiv, ja se izvinjavam, da li ima uzdržanih, nema. Konstatujem da je na predlog odbornika Ljubomira Bradića Skupština utvrdila da će se svi odbornici odreći po 500 dinara za humanitarni koncert Nevernih beba za pomoć gradu Valjevu. Sada ću zamoliti... Grad Valjevo su ljudi koji žive u njemu. Grad Valjevo nije nikakav abstraktan pojam. Ja se izvinjavam samo da ne bismo zaboravili na naše goste na današnjoj sednici, tako ću zamoliti da se odbornicima obrati, pošto smo to dozvolili, predstavnik udruženja Prijatelji Rebelja, Đorđe Aleksić. Dobar dan svima. Ja nisam nikad bio ni odbornik, ni poslanik i neću moći pričati kao vi. Prvo ću da se zahvalim predstavnici Skupštine što nas je uopšte primila i dozvolila i vama što ste dozvolili da se obratim. Ja govorim u ime Prijatelja Rebelja koja nije formalna grupa, neformalna je grupa, znači nije udruženje, ne posjedimo nikakve žiroračune, nego smo jednostavno prijatelji iz razloga što su ti ljudi gore ugroženi, neću reći zaboravljeni, ali preplašeni. Mi često idemo gore, ima nas više, od Valjevaca do Beograđana, do ljudi iz Vojvodine sa raznih strana, dolaze i pomažu. Pa su me zamolili da se obratim, da pomognemo u stvari vama. Prvo ću vam reći šta predstavljaju Prijatelji Rebelja i ko su oni. Dakle, mi želimo pomoć ljudima koji su ugroženi da dođu ponovo do svojih kuća i puteva, da se kuće izgrade, da se planina ponovo privede svom, jer ona je jako ružno krenula, i Jabenik i Medvednik, ne znam ko je išao gore od vas, da se dignu malinjaci, kupinjaci, da se ljudima vrate stada. Ima ih mnogo koji hoću da ostanu, da se pomogne u formiranju tih puteva, tih kuća, da se u kontakt, stupili smo u kontakt sa mnogim ljudima i organizacijama iz zemlje i sveta koji su obećali pomoć. Svu našu aktivnost usmeravat ćemo preko Skupštine opštine Valjevo, znači nećemo raditi samo inicijativno, jer mi ne posjedujemo nikakva udruženja, niti žiro račune, tako da sve uplate i pomoć u robi i u novcu bit će preko opštine Valjevo. Za ovaj naš rad obratili smo se i preosvećenom vladiki Milutinu. On nam je dao blagoslov da možemo nastupati u ime Prijatelja Rebelja, pošto je i on rođen u Rebelju, nekim slučajem. Druga stvar, naša je još težnja da selo Rebelj, koje nije baš nepoznato, ne znam kome, Obama, ali ono je bilo opština Rebelji, ima jedna priča da je propala Rebeljska opština. To je jako ružno bilo za nas Rebeljice koji smo rođeni, iako sam davno napustio Rebelj, ali tako stoji. To je bilo 29.000 stanovnika u odnosu na Valjevo koje je brojalo 9.500 stanovnika. Sad je ostalo malo i zabačeno.
Taj Rebelj, opština, no, naše selo Rebelj, posjeduje mogućnost turizma, jako veliku. Na 26 km od Valjeva vi imate planinu ni blizu Divčebrma. Znači, mnogo bolju i mnogo kvalitetniju i za zdravlje i za šetnju i za, znači, nekih 25 minuta do 30 minuta lagane vožnje. E, sad ću vam se obratiti za šta mi u stvari hoćemo i šta su mi seljaci zamolili i šta smo mi vidjeli na terenu. Ovako, prvi utisci Rebeljaca su bili raseljavaci i bežati gore iz sela, i to je poznato Draganu i ljudima koji su bili iz opštine davde, da su svi tražili raseljenje, raseljenje. Kad se to sve malo stišalo i smirilo, svi su uvidjeli da mogu da ostanu, da hoću da ostanu. Oni imaju onaj put koji je spojio Jalbanik i Mevljenik, jednu strahotu napravio, 24 kuće su tamo spojene i još gore u gornjem kraju, čak i stoka neka. Oni su uvidjeli da imaju mogućnosti da stara trasu puta, a to im je najneophodnije sad za početak, odmah hitno i što pre, svi su našli mesta gde bi pravili kuću, niko neće da se raseljava, naš predlog da ćemo im pomoći. Nas je puno bilo gore i puno je obećalo pomoć i puno je već izvršilo svoju pomoć, a puno njih hoće i do kuća da gradi, znači možemo biti velika pomoć vama, opštini, skupštini, ali nam je najneophodnije taj put što pre da krene, stručnjaci što pre da izađu gore, da vide, ljudi su odredili mesta gde bi pravili te kuće, da provere je li to u redu, je li može, taj put koji je stara trasa puta, koja je idealna, koja je sunčana, koja nije ostvarena svoje vremeno, jer su neki ljudi gore iz sela zabranili, pa su otišli kroz reku, pa je došlo do te kataklizme. Neophodno što pre, možete da uputite ljude, stručnjake koji bi ispitali i mesto za kuće, jer su svi pojedinačno ljudi gore našli svoje mesto, izrazili gde će praviti kuću, samo da im se proveri je li to moguće ili nije, da ne bi ponovo neka došlo. Dakle, to nam je najneophodnije, najbrže gore za selo. Ja, osim puta, dakle, to je ono što je najosnovnije, izgradnja kuća, gore su ljudi preplašeni, hoće li neko početi to, u državi se tek počinje, mi smo to čuli. Ja ću sve pričati mi, iako ne živim gore, ali jednostavno sam rođen gore i te ljude prihvatam kao svoje i oni mene kao svoga predstavnika kod vas. Dakle, molim vas, to pre možete nam poslati gore ljude da provere taj put koji smo oni zamislili i da provere ta mesta gde će kuće da budu. A vi, koliko budete mogli, da pomognete, a mi ćemo sigurno, prijatelji Rebelja, Vladika nam je obećao isto veliku pomoć i već su stigle neke pomoći iz, mislim da to ne bi trebao ja da pričam, ali uglavnom su stizale pomoći u selo i preko Valjevske crkve. Dakle, i svi su nam obećali, molim vas još jednom, što pre da nam pošaljete ljude gore, da ljudi vide da li mogu raditi kuće ili moraju se iseljavati. Hvala vam, ja se izvinjavam, nisam dosta nikad govorio, pa hvala vam još jednom i na... Hvala gospodinu Đorđu Aleksiću. Čuli ste kakve probleme muče žitelje Rebelja. A sada ću zamoliti gospodina Dragana Tadića, predstavnika Saveza invalida rada, da se obrati Skupštini. Dobar dan svima. Zahvaljujem se ovoj Skupštini što je odlučila da da reč predstavniku Udruženja invalida rada grada Valjeva. Naši problemi u udruženju se sastoje uglavnom u dve stvari. Finansiranje i poslovni prostor. Znači, Udruženje invalida rada je osnovano u bivšoj Jugoslaviji još pre nekih 50-a godina i ono je funkcionisalo sve do pre neku godinu, odnosno do pre dve godine, na primjer. Tada su sredstva iz budžeta grada Valjeva odvajana za finansiranje radnog mesta sekretara i za izvesne programe koji će se sprovoditi u udruženju. Promenom zakona o finansiranju udruženja došlo je da se udruženja sada finansiraju kroz programe. Mi smo, naravno, od kad je
nastao taj zakon, konkurisali sa svojim programima gradu Valjevu i u tom prvom konkursu dobili smo određena sredstva i iskoristili smo ta sredstva onako kako nam je opredeljeno. Međutim, posle tri mjeseca ta sredstva su obustavljena iz nekih razloga. Navodi se da ta sredstva nismo iskoristili u namenjene svrhe. Kasnije se dokazalo da to nije tačno. I dok sam ja predsjednik Udruženja invalida rada, sva sredstva iz grada Valjeva namenjena za finansiranje određenih programa bit će precizno usmeravana. U ovoj godini smo naravno opet konkurisali za sredstva radi sprovođenja određenih programa, a to je na prvom mjestu bila pomoć u kući, koja je neophodna našem udruženju. Da kažem da naše udruženje sada broji negde oko 950 članova. Ukupno, otprilike u gradu Valjevu ima oko 2.500 invalida rada. Svi ti ljudi imaju, znači, svoje neke potrebe koje treba da zadovolje kroz udruženje invalida rada. Međutim, u ovoj godini mi nismo dobili ni dinar sredstava od grada Valjeva za finansiranje programa u udruženju. Nismo dobili nikakvo obaveštenje o razlozima odbijanja, što naravno po zakonu o finansiranju kroz programe nije grad Valjevo ni dužan da obaveštava one koji nisu dobili sredstva. Mi se ne ljutimo na grad Valjevo, taman posla, ali želimo da nađemo neki kompromis da dođe do finansiranja i da se dogovorimo o nekom najoptimalnijem i najnužnijem finansiranju našeg udruženja. To je što se tiče finansiranja. Drugo što nam nedostaje je poslovni prostor. Sva udruženja invalida rada na teritoriji bivše Jugoslavije prilikom formiranja dobila su poslovne prostore. Ti poslovni prostori su obuhvatali obično bife, prostor za radno-kreativne radionice i kancelariju udruženja. Sada naše udruženje invalida rada grada Valjeva poseduje samo kancelariju koja se nalazi u zgradi penzionog fonda i to u delu koje koristi Udruženje penzionera grada Valjeva. Znači, Udruženje penzionera grada Valjeva je ustupilo jednu kancelariju u našem udruženju na korišćenje, što je sasvim prihvatljivo i za naše udruženje, a i za rad našeg udruženja. Što se tiče daljeg poslovnog prostora, a to je radno-kreativna radionica koja je izuzetno neophodna našem udruženju, mi taj poslovni prostor nemamo. Ja sam, kad sam postao predsjednik udruženja, podnosio dva zahteva nadležnoj službi gradu Valjevu da nam opredeli neki poslovni prostor u gradu za te svrhe. Međutim, da se sada našalim malo, bukvalno nisam ni stigao do kancelarije, već sam zatekao na vratima okačeno da nema uslova da nam se dodeli poslovni prostor. Mislim, vidi se da je u pitanju izvesna nebriga u udruženju invalida rada. Dobro, sad možda je u prethodnom periodu rada udruženja bilo nekih nepravilnosti, to je evidentirano, ali svi ti ljudi koji su odgovorni za te nepravilnosti, oni su sada po
udarom zakona, normalno. Tu se primenjuju izvesne sankcije, koliko to sud određuje. Ali od sada, znači u Udruženju invalida rada grada Valjeva, radit će se u korist članova našeg udruženja. Znači, po pitanju tog prostora za radno-kreativnu radionicu, nama je taj prostor veoma neophodan iz raznih razloga. Na prvom mestu, mnogi članovi udruženja invalida rada koji imaju neke kreativne sposobnosti, želju da se druže i umetničkih afiniteta, na primjer, mogli bi da ostvare u tom prostoru radno-kreativne radionice. Tu bi čak mogli da ostvarimo i izvestan materijalni efekat za udruženje invalida rada. Znači, sve te naše radove mogli bismo da prodajemo i na taj način stičemo izvesnu dobit koju možemo da upotrebimo u najvećoj meri za pomoć našim najugroženijim članovima ili za finansiranje nekih programa koji su u tom trenutku, znači, najbitniji za udruženje. Ja ću vas zamoliti samo da, s obzirom na to da nas čeka danas veliki posao, recite koji su vaši planovi u narednih 2 minuta? Naši planovi su, znači, da što pre dođemo do finansiranja, radi finansiranja radnog mesta sekretara, što je najbitnije, i da dođemo do tog poslovnog prostora da bi počeli ostvarivanje svojih, znači, programa u udruženju. Eto, to je to što sam hteo da kažem i zahvaljujem se još jednom Skupštini na ukazanom poverenju. Hvala vam lepo.